vikala sa 6 godina će budem Miss Ceta. Odnosno sa 3 sam htjela budem Miss Ceta, onda sa 6 već sam onako krenula da džuskam, pevam i ostalo. Nisam suverna, horoskop volim da čitam i na Twitteru pratim, ja sam riba i pratim i ribe i tako dalje, tako da kao ne verujem, ali volim da pročitam pa se onda negde nadam. Pa ima jedna pesma Drugarice od Severine, to na tu plače na jedan. Verujem. Znam da je smešno i znam da će ono polovina muškaraca, a jeste sad kao, ali stvarno imam prijatelje sa kojima nikad u životu ništa nisam imala. Sam doživotni romantik. Pa onda kao, ljubav, bajke i ostalo.